Veliki pozdrav svima, nadam se da ste dobro i dobrodošli u još jedan novi video. Kao što vidite, isto sam obučena kao u prošlom videu. Već sam i tada najavila da danas snimam dva videa odjednom i ovaj je negde nastavak na onaj koji ste gledali pre dva dana. A danas ćemo, kao što vidite po naslovu, pričati o paralelnim realnostima. Jedna jako škakljiva tema, nešto o čemu sam i do sada imala prilike onako malo sa vama da porazgovaram, ali nikada nismo, bar nekoliko se ja sećam, detaljno o tome pričali i znam da kada kažete paralelne realnosti da to zvuči tako mistično, tako egzotično, tako misteriozno, a u stvari je u pitanju do te mere jednostavna stvar da ja kada sam shvatila na pravi način šta su u stvari paralelne realnosti, shvatila sam koliko je sve što je genijalno i što daje vrlo onako precizna i konkretna efektna rešenja, koliko je zapravo jednostavno, koliko su rešenja uvek jednostavna. I ovde moram da naglasim jednu stvar koju često onako propuštam da napišem, a stalno želim kada mi pišete neke komentare, jer vidim da kada je reč o nekim vašim problemima koje vi percipirate kao ozbiljne, kao teške, uvek mislite da i rešenje mora biti jako teško. I ono što moram da vam kažem iz svog ličnog iskustva i negde iz iskustva ljudi koji su oko mene, jeste da su rešenja komplikovanih problema uvek jako jednostavna i da nekad ostanemo šokirani time koliko u stvari nam je dugo vremena trebalo da shvatimo šta je rešenje nekog problema, odnosno izazova. Reč problem se trudim da ne koristim, ali znate na što mislim. Koliko je nekada rešenje jednostavno, zato što nam je bilo suludo da je tako lako. I često ga jako dugo i ne pronalazimo, jer očekujemo da to mora biti sad, ne znam ja, kakav rad, kakvo kopanje, a u stvari je to nešto što nam sve vreme stoji pred očima. E, isto je tako i sa paralelnim realnostima. I paralelne realnosti, odnosno svest o njima, mnogi kažu, je li to metoda? To nije metoda. Paralelne realnosti su nešto što je tako, način na koji ovaj svet funkcioniše, a vi se određenim metodama koje vam u datom trenutku odgovaraju ili ne odgovaraju, šaltate u određenu paralelnu realnost koja je zapravo u skladu sa vašom vibracijom. Ali ajde da krenemo. Paralelne realnosti ćete najbolje shvatiti ukoliko pogledate, i to sam spomenula u prošlom videu, koliko različitih života i različitih iskustava života imate, kako vi, tako i ljudi oko vas i ljudi na ovoj planeti, a zapravo svi živimo na istoj planeti, živimo u istom trenutku istorijskom, živimo u istom svetu, ok, ne živimo svi u istoj državi, ne živimo svi u identičnom okruženju, ali čak i ako se svedete na nivo svog grada, na nivo svog kraja, svoje ulice, svoje ulaza, svoje zgrade, nebitno, shvatit ćete koliko različitih ljudi ima sa potpuno različitim percepcijama ove stvarnosti i sa potpuno različitim iskustvom iste. I ono što zapravo pravi razliku između realnosti svake pojedinačne, nije to da li ja gledam sad u ovu zgradu preko puta, možda je gleda i ona ispod mene, nego šta vidimo u tome. A to šta vidimo zavisi, vratite video prethodni, prvenstveno od našeg seta uverenja koje smo pokupili vremenom i za koja jednostavno nismo dovoljno obavešteni da mogu da se menjaju. Sa nekima smo toliko srasli da ih smatramo svojim identitetom i zato nam je teško da ih menjamo, jer smatramo da zapravo to nije uverenje, to nije nešto što je učitano u nas, nije program, nego sam to ja. Kad shvatiš da ti nisi tvoje uverenje i kad shvatiš da su tvoje uverenje nešto što je itekako promenjivo, zavisi naravno da li ti služi, ukoliko ti služi nema potrebe, ali kada shvatiš da tvoje uverenje nisu ti, nego kao što, to sam već dala primjer, imam telefon, koje ću aplikacije imati ja, koje će aplikacije imati Pera, možemo da imamo dva potpuno različita telefona, iako su identičan model. Znači, kada shvatiš da su tvoje uverenja zapravo samo aplikacije i da svaka aplikacija ti izađe kao ovako jedna ikonica, znači izađe kao ikonica, i da ti, boreći se zapravo protiv svojih događaja i onog što ti se pojavljuje u realnosti, zapravo pokušavaš da pokriješ ovu ikonicu na neki način, da nalepiš nešto preko nju umjesto da jednostavno deinstaliraš, e onda shvataš koliko je besmislena borba sa okolnostima koje su došle kao posledica tvojih određenih uverenja. Da je prosto potrebno deinstalirati uverenje i da će onda okolnosti, situacije, ljudi koje su dolazili zahvaljujući tom uverenju u tvoj život,
prosto sami otpasti, da neće biti potrebe da se boriš sa njima. Tako da, to je number one. Iskustvo života, iskustvo gledanja u istu stvar se razlikuje od osobe do osobe, samo u zavisnosti od toga šta ona ima u sebi, ne u zavisnosti od toga u šta gleda. Možeš gledati, kao što sam rekla, identičnu zgradu, ja ću videti jedno, ti ćeš videti drugo. Tako da, tu smo već razrešili u prošlom videu šta je ono, odakle sve kreće, šta je srž, šta je koren, a to su ta uverenja, to tvoje osnovno fabričko podešavanje. E sada, kada pričamo o paralelnim realnostima, meni je tu najbolje, sad bit ću puno ovih tehničkih upoređenja, jer zaista sam shvatila da sve ovo, sva ova tehnologija koju svedočimo u današnje vreme, na neki način i jeste verovatno pravljena prateći određeni model koji već postoji mnogo pre nje. Moj negde najbolji način da vam objasnim paralelne realnosti jeste jedna super platforma na kojoj se trenutno svi nalazimo, to je YouTube. Paralelne realnosti ćete najbolje shvatiti tako što kada dođete na ovaj set imate apsolutno neograničen broj opcija i u tom nekom, ajde da kažem, vibracionom smislu postoje sve moguće, nemoguće, zamislive i vama nezamislive opcije vašeg života. Neke su vam više zamislive, zamislivije sam htjela da kažem, neke su vam zamislive u većoj meri jer su mnogo bliže vibracijski onome gde se trenutno nalazite, a neke su neslučajno daleko. Nećemo se baviti tim ekstremima, bavimo se onim paralelnim realnostima koje su nam dovoljno blizu, a koje i tekako se i dovoljno međusobno razlikuju da za neke možete da kažete ovo nikako ne želim, a ovo i tekako želim. I to sam rekla u prošlom videu, kada odlučite kakvu realnost želite da iskusite i kakvoj realnosti želite da svedočite i kako da se u njoj pre svega osjećate, zapitajte se zašto već nisam tamo. Šta je to što me je zakočilo da se već sad da nalazim u realnosti kakvu bih želeo, a znam da mogu. I tu dolazimo do onog zakon privlačenja, zašto to nije pravi izraz, zato što ništa ti ne privlačiš. Ti si u određenoj vibraciji i tvoja realnost trenutno oslikava tvoju vibraciju. Ti ne možeš događaje, ako si ovde, koji se nalaze ovde, da privučeš tu. Oni su statični. Događaj, ljudi, okolnosti su na određenim vibracijama. Sve što možeš je da se ti šetaš i da onda šetajući se ti počneš da vibriraš u skladu s tim što ne želim, želim. I zato privlačenje nije najbolji i najsrećniji izraz. Zato što kada kažete privući ću, to zvuči ja sedim i nešto dolazi meni, a zapravo ne, ti dolaziš tome, ti biraš određenu stvarnost koja sadrži elemente koji se tebi sviđaju. Nadam se da sam dobro objasnila. Nisam sigurna koliko dobro objasnila ovako kompleksne teme, ali nadam se da shvatate. U svakom slučaju, kada smo već osvestili šta želimo, jako je važno da shvatite da ono što vas dovodi do date realnosti jeste vaša vibracija i, kao što sam rekla i u prošlom videu, akcije koje su u skladu sa vibracijom. Znači, ali prvenstveno je vibracija ono što je važno, jer te akcije moraju da proizilaze iz nje, ali nikako ih ne treba zanemariti. Znači, nema vibriranja tako što samo ležim i to će da pada s neba, to se desiti neće. Tako da je tu bitno da osvestite važnost vibracije i da taj osjećaj, odnosno data emocija, jeste nešto čemu osnovno treba da težite. I znaćete da ste počeli da se premeštate iz jedne realnosti u drugu. Meni se taj shift dešava da sam ga svesna u određenom trenutku, kada u identičnim okolnostima počnem da se osjećam potpuno drugačije. Znači, imam neke okolnosti koje su mi ranije delovale teško, nerešivo, zaglavljena sam, sve je zakovano, sve stoji, ne znam kako bi se rešilo. I mic po mic, kako počnem da se ja iznutra odblokiravam, shvatim da, bez obzira što i dalje se nalazim u datim okolnostima, pod jedan mi više nije nezamisliva ideja da se one promene. Ja sam ranije, kada sam tek počinjala da radim na sebi, pa sam htjela kao da zamislim neke lepe stvari, šta bi ja to htjela da privučem, bila šokirana time da nisam mogla ni da zamislim to što želim. To je samo bio dokaz koliko sam vibracijski bila nisko. Znači, do te mere ja sam onako srondana na dno, da ja ne mogu čak ni da zamislim nešto što se nalazi na nekim većim vibracijama. Prvi znak da sam krenula da se
pomeram ka više. Nije bilo ni da mi se to dema kakvo des. Prvi znak mi je bio što sam uspela da zamislim. To mi je bio prvi znak da sam se odavde makla ovde. Iako je trebalo da se penjem još puno. Pa se makneš tu, pa malo tu odstojiš, pa se možda nekad i vratiš dole. Pa se onda nago samo desi neki malo kvantni skok, onako veći, ozbiljni. Pa i tu malo ostaneš. Znači, tu je jako važno da shvatite da to, osim u nekim ekstremnim situacijama gde se desi neki događaj koji vas zaista onako preokrene, izbaci iz gaća, da to šaltanje vibracije nije nešto što se desi u jednom danu. I vibracija, odnosno upravljanje svojom vibracijom, se vežba i trenira. Ali kada to istrenirate, vi indirektno utičete na čitav svet oko sebe. I to je ono kada sam pričala, ne vidimo o kontroli, kontrol frikovi, zapravo samo tom željom da sve kontrolišu okolnosti, prvo što troše ogromnu energiju na nešto što nikad ne mogu da iskontrolišu, ali zapravo vibracijski potvrđuju da nemaju nikakvu kontrolu. Vi morate da shvatite da određeni postupci, da određene reči, da određene vaše akcije mogu da svedoče tome u kojoj ste vibraciji. I to je ono što ja dajem najčešći primer, jer je meni bio jedan od onako glavnih. Kad idete da vežbate, da li vežbam jer volim svoje telo ili vežbam jer ga mrzim? Potpuno različiti efekti za istu stvar, za isti postupak, vi radite i osnažujete potpuno različitu vibraciju. Vi istom aktivnošću možete osnaživati različitu vibraciju ako iz različite vibracije delujete. Tako da je jako važno da kada odlučite kako želite, rekla sam reč vibracija jedno sedmo, koliko zapiše, neka mi neko javi koliko sam puta rekla tu reč, ali kada odlučite kako želite da se osjećate, to mora da vam bude prioritet. I onda će spontano početi da se sve ostalo premešta i transformiše. I sad dolazim do glavne priče sa čim najbolje mogu da vam uporedim paralelne realnosti. Sa YouTube-om. Ti na YouTube-u imaš sav sadržaj koji je iko ikad okačio na YouTube. Znači, sve ti je dostupno, apsolutno sve ti je dostupno. Ja napravim nalog, Divna Milovanović, ti napraviš nalog, Jovanka Milanović, on napravi Pera Živković i tako dalje. I sada, Divna Milovanović krene da klikće, meditacije, afirmacije, make-up, kosa, šminka, ne znam nija, muzika i tako dalje. Pera počne da klikće politika, ratovi, ubistva, kriminal, d. Živka počne da klikće, ne znam nije, estrada, počne da klikće zadruga, počne da klikće parovi. I nakon mesec dana, kada uđemo na taj YouTube-nu početnu stranicu, meni izlaze meditacije, meni izlazi uređenje doma, meni izlazi šminka. U mojoj realnosti YouTube-a svi su u ekspanziji, svi rade na sebi, svi su sređeni, svi vežbaju, svi se hrane zdravo. Kod ovog se svi kolju, svi se ubijaju, svi protestuju, svi ratuju. Kod nje se polivaju flašama, čašama, fekalijama u nekom realitiju, vrište, odriču se jedni drugih, varaju se ili šta god. I kada svako od nas uđe u taj svoj sadržaj, taj svoj prozor, on je u pravu. Vi ste uvek u pravu što god da odlučite da vidite. I to je ono što je jako važno. Vi kada krenete da klikćete, recimo po YouTube-u, ja odem i dislajkujem nešto, mnogo mi je gadno, katastrofa, još ostavim hate komentar. Mrzim to, mnogo me nervira, ne znam ni ja. Neka youtuberka ili neki sadržaj, neki vid sadržaj, ja samo to hejtujem, pljujem, sklonite ovo, kako vas nije sramota, kako ovo, kako ono, to je isti odgovor uvek dam i kada meni neki ljudi ostave, kako ti smeš to da ste mi, jao, kako vas nije sramota, ovo ili ono, treba ovako, treba onako, Znate šta je poenta? YouTube, a isto se dešava i sa životom. Bilo da ste vi dislajkovali nešto, bilo da ste ostavili najgori onaj hejterski bljuvoti na komentar ili ste ostavili srce i cvetiće, YouTube to prepoznaje kao aktivnost. I YouTube prepoznaje to kao nešto što je vama interesantno. I YouTube će vam, bilo da lajkujete, dislajkujete, bilo da pljujete ili ne pljujete, bilo da volite ili mrzite, uvek davati još tog sadržaja kome posvećujete pažnju. Isto tako, život i vaša realnost će uvek
sadržavati sve više elemenata na koje obraćate pažnju. Bilo da ih lajkujete, bilo da ih dislajkujete, bilo da odete s prijateljicom na kafu i popljujete sve živo i neživo, svim živima i neživima, izugovarate, istračate najgore, ili da pričate o tome kako je ko proveo dan, šta je ko radio, neke mnogo drugačije teme. Vaša realnost će sadržati ne ono što vam se sviđa ili ne sviđa, ne ono što pljujete ili ne pljujete, ili ono što volite ili mrzite, već ono na šta obraćate pažnju. I ja neretko ljudima koji dođu na moj kanal pa napišu kako im je to katastrofa, ne sviđim se, napišem zašto pratite sadržaj koji vam se ne sviđa. Mislim, i to isto napišem, mom kanalu to znači, jer YouTube ne zna da li si ti mene napljuo ili si me nahvalio, YouTube samo vidi da ti mene gledaš i on te sve više izbacuje. Znači, način da me ne vidiš, način da ne postojim u tvojoj realnosti, jeste da me ne klikćeš. I posle nekog vremena prestaću da ti iskačem. Neki mi kažu, ja tebe ne pratim, ali mi iskačeš. Pa iskačem ti jer me pratiš. Ono kao, what the fuck, ne prati me, ne ulazi mi u video, ne ostavlji komentar i samo ću prestati da ti iskačem. Isto je tako i u životu. Ne obraćajte pažnju, ne nalazite sagovornike na teme onoga što mrzite, na teme onoga što vam je strašno, na teme onoga što je sramota, na teme onoga što nikako ne želite. Ne mislite o tome, ne diskutite, nemajte stav, nemajte mišljenje. Stavi mišljenje su precenjeni, kao moram da imam stav, ne moraš, brate, mili, da imaš stav, ne moraš ni da znaš šta sve na ovom svetu postoji. Nije poenta to. U tvom svetu tada to neće postojati, jer vi ako pogledate i sada, koliko god da se realnost u kojoj se nalazite vama možda ne dopada, postoji mnogo gore. U ovom trenutku neko je nekog ubio. U ovom trenutku je neko nekog silovao. U ovom trenutku neko rađa dete, u ovom trenutku se neko venčava, u ovom trenutku se neko zaljubio. U ovom trenutku neko bije nekoga. U ovom trenutku neko putuje negdje i uživa na nekoj egzotičnoj plaži. U ovom trenutku neko vrši nasilje, u ovom trenutku neko vodi ljubav. Znači, sve postoji. Od onog najgoreg mraka do onog najvećeg svetla. Vaša realnost odabrana, svesno odabrana, kada ovo znate, onda ta realnost mora biti svesno odabrana. Zavisi od toga u šta upirete pogled. I ja znam da je to izazovno ukoliko vaša trenutna realnost nije ono što vam se u potpunosti sviđa, jer mozak je taj koji je po prirodi tako naštalovan da traži rešenja za problem. I kada vidi problem, on se problemom bavi. I ne kažem sad ako imate neki problem koji zaista zahteva u operativnom smislu da ga rešite, tipa isključit će vam sutra struju, pa nećeš meditirati da mi je ne isključio, nego ćeš otići i platiti. To nije problem, u stvari to je zadatak. Ne kažem da uopšte taj racionalni deo treba isključiti. Te kako te operativne stvari i dnevni zadaci, on je odličan vođa za to, ali u smislu baviti se zašto je na ovom svetu ovako ili onako. Sad ovo što nam se dešava što cijela ova situacija u globalnom smislu prolazimo, zaista verujte mi, u mom iskustvu, u mojoj nekoj realnosti, odnosno u mom doživlju, vjerojatno takve ljude i sad vremenom sam i ja okupila oko sebe, sa 90% njih ovo je maksimalna ekspanzija. Svi su se nešto otkrili, neko novo zanimanje, imali više vremena za porodicu, neki su ostali trudni, neki su se porodili, neki su se zaljubili, ali niko ovo ne gleda kao tragediju, a ja sam potpuno siguran da kada bismo malo dublje zakopali, da bismo našli gomilu ljudi koji su očajni. Ja ih ne krivim. Situacija je objektivna svima. Ja samo kažem, svako je odabrao šta će da vidi. Nije lako uvek, i to potpuno razumem, u datoj situaciji gde realnost ne sadržava neke stvari koje su vam uznemirujuće, koje vam deluju nerešivo, koje vam deluju mučno, koje vam stvaraju strah. Nije lako skrenuti pogled sa njih. Ali takođe, ono što je jako važno jeste da znate da u toj istoj realnosti sigurno mora da postoji bar jedna stvar na kojoj ste zahvalni. Ono što će vam napraviti najveći shift i što će vas voditi mic po mic tamo gde želite da budete, nije tako što ćete vi sad se grčevito truditi da ne vidite ono što vam se ne sviđa.
vi to i tekako možete da vidite i ne treba da zatvarate oči prema tome. Vi samo ne treba prema tome da imate emotivni odnos. Shvatite da to što se trenutno nalazi u vašoj stvarnosti jeste deo vaše prošlosti. I zato kažemo stvarnost je prošlost. Zato što ovo što je sada tu je posledica vaših prošlih misli, emocije, aktivnosti, vibracije koje ste ranije bili, ali to više ne mora da bude tako. Konstatujte, ne borite se protiv toga, poljubite, prigrlite, hvala ti. Ti si dokaz koliko sam ja moćna. Jer ono što morate da shvatite kada je reč o manifestovanju, kada je reč o biranju realnosti, vi ste osuđeni na uspeh. Vi ste toliko moćni i vas život i kreacija toliko vole da ste vi uspešni. Vi nemate šanse da ne uspete u tome da iskreirate sebi i da odaberete ono što je adekvatno vašoj vibraciji. Vi ste i to, sada to radili maestralno. I maestralno ste i uspešno manifestovali svoj neuspeh. Da li me razumete? Postali ste uspešni u manifestovanju neuspeha, ali vi ste uspešni kao manifestator. Sve što je potrebno jeste da promenite temu, da promenite ono šta ćete prizivati u svoju stvarnost. Znači, uspešni ste već sada, vi ste već sada sjajan manifestator i vi ste već sada sjajni u tome i vi i sada imate obilje. To je kada mi neko kaže nemam obilje, neuspešan sam. Ne, ti imaš obilje i ti si uspešan. Ti samo jako uspešno manifestuješ obilje neobilja ili obilje neuspeha ili obilje nedostatka. Kada mi kažete nemam ništa, da, nedostatak takođe manifestuješ u obilju. Ono što je jako važno da shvatite da vas život uvek podržava i da će vam on uvek davati multiplicirano ono što on shvati da želite. Kao što kada klikneš mene, pa ne znam, neki sadržaj sličnog tipa na YouTube-u, počet će dati izlaze takvi kanali. U obilju. Sve više, sve više, sve više. E, sad samo na tebi, ukoliko ti se takve kanale sviđaju, to je top, super, samo te YouTube zasipa ili život te zasipa, znači onim što ti se sviđa, a ukoliko ne, ti si uspešno zapravo izmanifestovao neuspeh. Ajde sada da uspešno manifestujem uspeh. Znači, shvatite da sve u što uperite pogled dolazi u obilju i dolazi uspešno. Tako da samo je stvar u tome da promenite fokus i da gledate ono što vam se sviđa. Ukoliko vam se vaša realnost ne sviđa, skoro ništa. Mora da postoji jedna stvar koja vam se sviđa ili ako ništa na kojoj ste zahvalni. Ako ništa, gledate ovaj video, imate i tekako na čemu da budete zahvalni, uhvatiš se za to. Pa se pojavi još jedno, uhvatiš se za to. Bićete šokirani na koliko toga možete da budete zahvalni samo kada to odlučite. Tako da, cela priča o paralelnim realnostima zapravo ima za cilj da shvatite da je jako važno da birate šta puštate u svoj sloj sveta, u svoju stvarnost. Samim tim, vesti, određeni sadržaji, određeni ljudi, određene priče, određene teme, ne da ih treba izbjegavati jer vi sad kao nešto glumite ludilo, nego shvatite da svaka informacija tog tipa isto ima vibraciju, svaka vest koju gledate, svaki sadržaj koji gledate, on ima određenu vibraciju, hrana koju jedete ima određenu vibraciju, prosto način života koji vodite ima određenu vibraciju, koliko vam svaki dan prođe tako što vi sebe zaspete kofom fekalija, pa morate da se čistite, bit će vam znatno teže nego da tu kofu prosto nikada ni ne prospete na sebe. Znači, prosto sadržaj koji je ravan vibracijskim fekalijama nemojte konzumirati ni u kom obliku. Ljude koji vibriraju na nivou vibracijskih fekalija, eliminišite. Sami će otpasti, na kraju nerviraćete ih, jer ste pozitivni, jer niste realni, jer vi ne shvatate koliko je sve to ozbiljan i težak i koliko je sve katastrofa i koliko je sve grozno. I da, njima jeste grozno i ne treba ih osuđivati jer njima nije lako. I oni su u svojoj realnosti potpuno u pravu. I zato nema poente objašnjavati. Nema poente da budete u pravu i pametni ljudi su odavno shvatili da nije poenta biti u pravu, nego je poenta biti dobro i biti srećan. Tako da, odlučite se za ono što služi vama. I to će se desiti jako lako, jer kao što sam rekla, rođeni smo da uspemo. Samo da li ćemo uspeti u uspehu ili u neuspehu, stvari odluke. Odnosno onoga što smo učitali u sebe, na što smo programirani da nam ide pažnja, da nam ide fokus, a to sve ide iz onog seta uverenja. Da li smo sebi fabrička podešavanja postavili na uspeh, uspeh u širem smislu, ne mislim na poslovni uspeh, nego na ono što želimo i što nam je prijatno, što nam je lepo, ili na ono što nije.
I još jedna stvar. Kada krenete sve ovo da radite, nemojte da se zanosite i sad nismo mi ni u kakvom Rozilendu lala gde će da krenu jednorozi, duge i leptirići. Apsolutno ćete imati izazove. Samo ukoliko pristupate izazovima upravo tako, kao izazovima, ne kao problemima, kao tragedijama i katastrofama, od njih ćete dobijati najvrednije lekcije. Ali ni ovo ne znači da će uvijek biti lako. Ni ovo ne znači da nećeš nikad osjetiti strah. Ni ovo ne znači da nikad nećeš osjetiti osjećaj da nisi dovoljno dobar, da nikad nećeš imati dozu krivice. Zapravo, kada krenete ovo da radite, vrlo je verovatno da će vam u prvom naletu doći okolnosti, ljudi, situacije koje će vas istrigerovati da što pre svo to đubre emocionalno isterate na površinu. Tako da, tu je samo jako važno biti pribrani i ne biti odmah, eto, odmah katastrofa, ne, to živeti u realnosti kakvu želiš ne znači nikad nemati izazov. To je jako isto važno da shvatite i ne znači vibrirati sa kauča i ne preduzimati akciju. Zato što znam da mnogi kad krenu da banalizuju tu priču, meni se diže kosa na glavi. Tako da eto, nadam se da vam je i današnji video bio od koristi. Nadam se da vam se dopao i kao što sam rekla, bit će još mnogo toga na ovu temu. Ovo je negde onako samo početak, pošto vidim da ste svi uželeli, a pravo da vam kažem i ja. Sljedeće nedelje nastavljamo opet sa onim, imam par onako baš sočnih muško-ženskih tema, tako da jedva čekam da podelim sa vama. U svakom slučaju pišite mi pitanja, pišite predloge za nove teme, lajkujte ovaj video, šerujte ga obavezno, mislim da ovaj video može mnogima da pomogne. Priključite se Viber zajednici, link je u opisu videa, PayPal link je također u opisu videa ukoliko želite da donirate i da na taj način podržite ovu produkciju, a također u opisu videa nalazi se i email adresa pozitivnastvarnost@yahoo.com gde mi se možete obratiti za sva pitanja, nedumice, konsultacije itd. Ljubim vas puno, pretplatite se obavezno na kanal i kliknite zvonce da bi vam redovno stizalo sve novo što snimamo, a mi se vidimo u sljedećem videu jako brzo. Ljubim vas!